Prvo suočavanje Janjuša i Aneli. Direktno je pitao za aferu sa oženjenim. Usledio muk u eliti. Nakon smrti brata Mihajla, ovoga dokusurilo. Ovo joj nikada neće oprostiti. Marko Janjušević Janjuš sinoć se ponovo uselio u belu kuću, nakon što je 20 dana bio napolju zbog smrti brata. On je danas razgovarao sa Milenom Kačavendom, Markom Đedovićem i Jovanom Tomić-Matorom i tom prilikom komentarisao ponašanje Aneli Ahmić i njene postupke prema njemu dok on nije bio tu. Miljana napušila Aneli zbog toga što je htela sa tobom da reši sve odmah. Miljana joj očitala lekciju kako je nije sramota, rekla je Milena. Došla ti majka, ti je prvo pitala da li je čeka bivši dečko. Iskreno neću ja ništa zbog deteta. Njeni su poslali cveće za sahranu, rekao mi je otac. Ona priča da nisam poslao čestitku. Ja pričam sa njenom ćerkom na video poziv. Sluša pojedine ljude koji nisu zaradili 500 evra u životu. Sluša svašta. Ovaj je grli, pričao je Janjuš. Ma ona sve da istera da bude ona u pravu, dodala je Milena. Meni nije jasno kakve veze ima, da li sam ja sa ženom na Zlatiboru. To kojo je rekao, to je debilno. Ja sa tom ženom nisam u odnosu. Ona je sve vreme bila uz mene. Ispoštovala i mene i moju porodicu kao niko, dodao je Janjuš. Šta ti misliš, jel se ona zaljubila ili igra rijaliti, pitala je Milena. Nemam pojma, njeni postupci su užas. Ljudi pričaju o mojoj bivšoj ženi koja je došla sa mojom tetkom da mi kaže za brata. Bila je uvek uz mene. Ona priča kako joj ja nisam poslao čestitku, a ja sa njenom ćerkom pričam, dodao je Janjuš. Ja sam njoj rekao da kaže novinarima sinoć kojoj je rekao to za ženu i tebe, ali ništa nije rekla, dodao je Đedović. Zato ju je Miljana i napušila. Drago mi je što si došao. Lakše će ti biti ovde, dodala je Milena. Znam, ovo je meni posao. Crnina meni ništa ne znači. Ja sam pustio pesmu i pevao 2 dana nakon toga. Kada se umre, ljudi treba da pevaju. Žali se srcem, a ne bojom, televizorom. Nema tu toga. Šta, da sediš, ćutiš i umreš od tuge, dodao je Janjušević. Međutim, tokom večeri, Janjuš je ipak seo da popriča sa Aneli Ahmić, odnosno ona je došla kod njega u rehabilitaciju. Tim povodom, Janjuš je poručio Aneli da ga je razočarala, da mnogo laže i da ne želi da ima sa njom romansu. Aneli je večeras odlučila da pokuša da priđe Janjušu, ne bi li videla u kakvom je on stanju za razgovor. Dok ga je obasipala nekim rečenicama, Janjuš je uglavnom ćutao i gledao u jednu tačku na zidu, a Aneli se trudila da ga animira sve vreme. Sad mi je ona rekla, ko mi je rekao, Milene ili neko, da su mu moji poslali cveće. Sanjala sam san, to je bilo dok smo bili u sobi odabranih. Ti dolaziš na vrata, nove farmerke, ošišan. Kruna mi dolazi iza tebe i donosi mi cveće. To sam ispričala Mileni, jer možeš da veruješ. I sada mi govori Milena, to cveće sve to. Da li možeš da veruješ? Soba je od odabranih bila. Gde ste ulazili, a to je u Sarajevu kao. Ispričala je Aneli Janjušu. Su neke moje stvari koje ja ne želim da spominjem. Šifre koje sam morala da kažem, pravdala se Aneli. O čemu se radi, ponovi, poručio je Janjuš. Pa rekla sam, o nekim stvarima koje sam ostavila napolju, za koje su ti ljudi zaduženi za to. Falio si mi prvo to, pravdala se Aneli. Ja sam pitao i više nego što ti misliš. Vidi, da ti kažem. Ja te neću dirati i to je to,
piči, guraj. Smetati ti neću, bio je jasan Janjoš. Možemo imati normalnu komunikaciju, ne želim svađu. Nema potrebe da ne pričamo, ako ti je lakše, možemo da ne pričamo. Samo stvarno ne želim odnos koji smo imali i to je to. Video sam neke stvari i eto tako. Ispala si onako, ne zna čovek ni da li da ti veruje ili ne veruje. Užasno si se ponela. Od mene imaš poštovanje, tako da ne opterećuj se. Šta je bilo, bilo je. I to je to. Dosta lažeš, poručio je Janjušević vrlo jasno. Pa ne lažem te, pravdala se Aneli. Ja tebe ništa nisam slagala. Jednostavno ne želim više da imamo odnos kakav smo imali, zato što sam video neke stvari napolju koje su me pogodile. Ljudi su mi pisali, tako da ne znam šta da ti kažem. Imala si poštovanje od mene, ali ništa više ne želim od toga. Najpreči sam sam sebi i svom detetu, da ti kažem odmah. Ti si jedan lažov, sve si lagala što si pričala. Šta sam ja to lagala, reci mi. Moraš da razumeš da sam ja ovde bila zatvorena i da mi se svašta vrzmalo po glavi. Ne znaš kako mi je bilo, ali smatram da nisam rekla ništa toliko strašno da mi govoriš takve stvari, rekla je Aneli. Neću više da pričam ništa o tome, trenutno me ne zanima ništa. Razgovarat ćemo u narednim danima, odbrusio je Janjoš. Inače, Janjoš je izazvao veliku pažnju tokom današnjeg razgovora sa takmičarima iznoseći detalje o aferi Aneli Ahmić i njenog bivšeg dečka. Janjoš je šokirao prisutne kada je otkrio da je upoznat sa detaljima afere koja je uzdrmala javnost. Njegove reči su odmah izazvale žustru raspravu među takmičarima. Nakon ovog događaja Janjušević je postao glavna tema razgovora, ne samo u realitiju, već i van njega. Mediji su brzo preneli informaciju o njegovim izjavama, što je dodatno podgrejalo interesovanje javnosti. Mnogi su se pitali kako je Janjuš došao do ovih detalja i da li će on otkriti još informacija u vezi sa ovom aferom. Produkcija realitija Elita zvanično se još uvek nije oglasila povodom ovog događaja, međutim, spekuliše se da bi ova situacija mogla imati veliki uticaj na dalji tok takmičenja i da bi Janjušević mogao biti podvrgnut dodatnom ispitivanju od strane produkcije. Ova situacija će sigurno imati dalekosežne posljedice kako na sam tok realitija, tako i na Janjuševićevu popularnost među fanovima. Ostaje da vidimo kako će se ova priča dalje razvijati i da li će Janjušević otkriti još detalja o ovoj intrigantnoj aferi.